E, ovo je životna tema i ne znam zašto je tabu. Mi hoćemo da u 150 minuta ni jedna tema ne bude tabu, ali hoćemo da i pristupimo onako malo zabavnije. Zato ovu našu priču, ovaj segment o vođenju ljubavi i o seksu, počinjemo upravo o tome da li osim kod kuće ili u nekoj drugoj varijanti između četiri zida, možete da uživate, možete da se opustite ili možete da uživate u ljubavi i napolju, tačnije na javnim mestima. Ljubav u parku ili negde drugde gde možete biti viđeni. Potencijalno je skupa zabava jer je to kažnjivo po zakonu o javnom redu i miru. Ovo je tačno mesto na kome je nastao policijski video snimak čije vam ključne delove, razume se, nismo prikazali jer nisu pogodni za prikazivanje na televiziji. Dakle, tačno ovde se zaustavio taj automobil gde je mladi par obavio seksualni odnos. Dok je došla policija, oni su prestali sa svojom aktivnošću, tako da su ostali nekažnjeni. Međutim, u Republici Srbiji, kao i u mnogim drugim zemljama, seks na javnom mestu je kažnjiv. Sam seks na javnom mestu može, a ne mora biti prekršaj. Prekršaj može biti, da kažem, iskazan na više načina. Odnosno, jedan od, recimo, tri oblika postojeća prekršaja regulisana novim zakonom o javnom redu i miru. Ako ste prilikom seksa na javnom mestu, dakle ne kod kuće, previše bučni, možete odgovarati po članu 7 zakona, a kazna je od 5 do 20.000 dinara. Znatno stroži je član 8 koji sankcioniše nepristojno drsko i bezobzirno ponašanje, s bukom ili bez nje. U svakom slučaju bitno je da akteri budu zatečeni na delu. Znači, desilo se u haustoru jedne stambene zgrade u Beogradu. Jedan par je vršio ili obavljao seks na javnom mestu. Bili su dosta glasni. Neko od ljudi koji stanuju u toj zgradi je prijavio to policiji. Policija je došla na lice mesta i zatekla ih pri činu seksa i posle toga im je uzela podatke. Oni čak nisu u prvi mah ni primetili dolazak policije. Propisana kazna je u rasponu od 10 do 150.000 dinara, što ovakav seks može da učini prilično skupim. Ipak, to ne sprečava ljude da se upuste u seks na otvorenom prostoru. Ovo je Košutnjačka šuma, možda i najomiljenija seks destinacija Beograđana. Jedne letnje noći izbrojao sam duž ovog puta čak 83 parkirana automobila. Nije teško pretpostaviti šta su unutra radili. Da li ste vi prijavili nekoga koga eventualno vidite ili čujete? Da ne bi. Ne bi, zato što ono što ne treba da vidim, ja ne vidim. Ne bi, zato što sam i ja to isto radio kad sam bio mlad. Pa baš ne na javnom mestu, ali... Pa ja mislim da bi samo ignorisala. Da ga prijavim? Da. Zašto da ga prijavim? Šta imam ja od toga što ga prijavim? Nemam ništa. To je njegovo lično vaspitanje. Pa rekao bi samo svaka čast. Da li biste vi prijavili nekoga koga vi vidite u čovjeku? Bi. Zašto? Pa tako što smatram da to nije u redu. Pa pitaj me mlađi ovi kako sa seksom i to. Ja kažem, hvala Bogu, samo kad sam se rešio toga. Da se vratimo kaznama. Tu je član 16 Zakona o javnom redu i miru, čija je tema prostitucija. Ako budu uhvaćeni, odgovaraju i davalac i korisnik te usluge. Nije bitno da li je neko bio uznemiren ili je pri seksu bilo i vuke.